Prvo krećemo od tog najužeg tima, pokušavam da podelimo istu viziju, ali u nekoj konstruktivnoj raspravi. Stvarno volim i okružujem se ljudima koji su različiti i da svako kaže, meni je to glupost, meni je to skroz okej, zašto, iz kog razloga, i kad tu postignemo taj neki konsenzus, onda idemo dalje i dogovaramo se na koji način tu vrednost dalje širimo. Negde je jedan na jedan najbolje da ti kažeš ljudima, da oni kažu svojim zaposlenima i tako dalje, ali mi imamo i mnogo bitnu kariku, to je neko interno informisanje koje mislim da je ključno, jer ljudi ipak, to su dnevne informacije koje su stalno bitne i to ja često čitam, vraćam se na to, pogledam, nema veze koliko je ta informacija možda bude puštanje jednog kanala u etar, hoću da vidim kako će taj zaposleni to da komunicira, brzinski da proverim sa par prijatelja, sa roditeljima, kako vama zvuči ova informacija, šta je tu nešto nejasno. Tako da